Još jedna inicijativa opštine Zemun i dobra saradnja sa javnim komunalnim preduzećima dala je rezultate. Upravo danas se nalazimo na biseru Zemuna, to je Zemunski kej, gde radnici javnog komunalnog preduzeća javne rasvete i Elektrodistribucije Beograd menjaju stubove. Povod za zamenu ovih stubova je njihova dotrajalost i jedan nemili događaj iz juna meseca kad je se stub urušio i povredio jednog našeg sugrađanina. Mnogobrojne sastanke smo imali, našli smo rešenje i evo akcija je u toku. Zahvaljujem se ovim putem ljudima na razumevanju iz javnih komunalnih preduzeća. Cilj ove akcije, pored uređenja Zemunskog keja, je svakako i kompletna teritorija opštine Zemun, gde vodimo računa o komplet teritoriji i hoćemo da osvetlimo, da zamenimo i popravimo komplet javnu rasvetnu teritoriju opštine Zemun. Ceo projekat finansira javno osvetljenje i EDB Beograd. 66 stubova menjamo trenutno na keju i to je potez od restorana Venecija do Jugoslavije.